Vidjet ćemo da li će ljudi iz javno-komunalnog preduzeća na naš nacrt projektnog zadatka imati neke sugestije, primedbe, da to dopunimo, izmenimo ili izbrišemo. Uglavnom, mi ćemo raditi, znači, izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju zelene pijace, a projekat će se odnositi na samu zelenu pijacu, ali se gledat ćemo i prostor oko autobuske stanice. Pa ćemo da radimo to projektovanje u dve faze, da prvo zelenu pijacu rekonstruišemo, odnosno uredimo kako treba, a u drugoj fazi, kad se steknu uslovi da preselimo autobusku stanicu, mi ćemo se gledati i taj prostor. Tako da ćemo od nove godine raditi projektno-tehničku dokumentaciju za čitav prostor, i za zelenu pijacu i za prostor autobuske stanice, kako bi kasnije, kad se steknu uslovi, i taj prostor uredili. Vidit ćemo kako će projektanti isprojektovati ceo taj projekat, pa ćemo tamo, kad se izradi projektno-tehnička dokumentacija, i videti kako će izgledati ceo prostor, ne samo zelena pijaca, već i ceo prostor oko zelene pijace i oko autobuske, sama autobuska stanica, koja, naravno, mi želimo da tu autobusku stanicu izmestimo sa tog prostora, jer stvara veliku gužvu, da im nađemo adekvatnu lokaciju, a da taj prostor se gledamo na neki način koji će biti mnogo adekvatniji i pristupačniji našim sugrađanima.